Bacamo se na posao. Dobar. Desni. Dobar. Ovo je začepljeno. Ovo jedno ti ide u štrek. Jedno na vam, jedno na... Ključ 17 nam je potreban. Da bi bili bezbedni. Pozdrav ljudi. U ovom videu sređujem Juga da bi išao dugo. Zato jer Jugo ide dugo. A neki kažu Jugo neće dugo, ali u ovom slučaju nije tako. U ovom slučaju će da ide dugo. E sad, šta će radimo, braću? Kupio sam pojas, vidite. Da bih bio bezbedan, zato jer ovaj je puko, razumeš više. Tako sam ga uzeo. Onda, šta radimo dalje? Sada ću da vam ispričam. Znači, pojas mora zamenimo. To smo rekli. Čekaj, kontakt mi upaljen. Oba. Brisač. Bila mi je pukla poluga. Sad sam uzeo novu, znači brisač tu da ugradimo. Onda dalje ide osvetljenje. Štopke otvaramo, znači one mi ne rade. Ali će da prorade, razumeš. Nadamo se. I da mu rešimo prskaljke da baca vodu ovde. Znači evo vidiš. Boca mi ova pukla. Ali hoćemo rešiti lepkom. Znači lepak rešava sve probleme. Tako da uživajte u nastavku. Bacamo se na posao. Beba slonče u autu. Sad rešavamo brisači. Ovaj brisač je odradio svoje, tako da moram kupim nov brisač. Vrti u prazno. Evo, sad će brisači da brišu. Ovo je začepljeno. Ovo jedno ti ide u štrek, jedno na vam, jedno na tam. Ispostavilo se da je ovo motorče slabo, sad da zamenimo drugo, da stavimo da vidimo o čemu se radi tu. Proba. Isto ko ne malo. Ovdje ima nešto zatvoreno, treba ti išao ciger. Ključ 17 nam je potreban. Da bi bili bezbedni. Evi, dobar, desni, dobar. Bukvar, rikvert svetlo je otkačeno. Sad levo radi, desno ne. Sjelica velika stavljena. Rikvert je rešen. Jugo će da ide dugo. Tako ljudi, ostalo mi je samo brisač da kupim, da namestim i da vozim. Rešio sam svetla, rešio sam brisače i prskaljke. Znači za sad je to. Pojas da budem bezbedan, razumeš? I to sam isto, evo gle sad mogu da se vežem, braću. Evo sad sam vezan. To je to, ljudi moji, znači, lupite svi taj like, share i subscribe. I zapratite me na Instagramu Perović Moto da se pratimo, pa se gledamo u narednom videu. Znači, mora mu se svašta još na Jugo sređuje. Neki semening mu pusta, šta još, trap mu mora rešim. Znači, sve živo, tako da
gledajte, pratite me, pa se gledamo. Pozdrav, laku noć, prijatno večer.